Evo vidi, evo centar grada. Koliko je sati, moca? 4 sata, 16 časova posle podne, evo, gle. Pogledaj. Ovo je, da nisi naišao, brate, bila bi tuga. Katastrofa. Evo gle, Srbija. Najeli su se žute supe. Razumeš? Pilećeg mesa, belog sosa, crvenog sosa, višanja. Razumeš? Tušije, brate, svega, razumeš, mesine, nedelja. Pogledali su znanje i manje. Ma nije, bre, svi su napali, ću da znaš še da je tamo. Jeste, da, da, da. Ti, brate, da mi gledam. Si ovaj... entuzijesta. Pošto. Dobar dan. Evo te, gde ja živim. Iza sedam brda, iza sedam gora, šuma, jezera, žive naš daja. I kaže, evo, se osobne u sebi, kaže, kako je, javu ko jebini živim. Ja, ej, smrzla mi se ruka i greo to je što sam potrošio uopšte memoriju na ovo. Pogledaj ovo, pogledaj ovo.